Ajde, Laze Lazarević. Laze Lazarević je ulica, dakle, stari put za Gnjilan. Kolovoz je, pre svega, to je moj domen posla, u dobrom stanju, to moramo konstatovati. Znate šta, samo da vam kažem... Problem je kretanje pešaka. Sa strane nije dobro na nekim mestima. Dobro. Denivelacija je, ima rupa. Mi možemo put ovako, je uzan. Put je uzan i mi možemo za prvu neku pomoć i prvu intervenciju da uradimo proširenje u smislu postavljanja bankina. Tako sa je. Ove strane, a u eventualno ukoliko se, da kažem, napravi takav dogovor i ukoliko je pristup takav sa gradskom upravom, da se krene sledećeg godina u izgradnju, odnosno u izradu projekta, koji bi predvideo barem sa jedne strane trotoar za kretanje pešaka, ali kažem, to je opet neki duži put, a ono što ćemo pokušati ove godine da uradimo, to će biti, dakle, proširenje u smislu izrade bankina. To se vodi kao gradska ulica tamo do glavne linije. Da. Predlog je takođe da se stavi, nije za vas, ali to možete proslaviti. Brzo se voze tamo. Da, da, da. Neki lešći policajac za... Tu bi trebalo mesna zajednica da se obrati gradskoj upravi, odeljenju za urbanizam, koji će, naravno, proceniti situaciju, koliko bude opravdano daći rešenje nama i komunalcu da postavimo i signalizaciju i samo u barijeru.